Ja recimo svoje mjesto ne bi menjao za nijedno drugo. Bez obzira što se teško se živio. Na jugu, što kaže ono, sve što je južnije, sve je tužnije. Ja mladim ljudima savjetujem da se dobro obrazuju, da nam izuče dobre škole i da begaju odavde i zovu ne dođu, što ste malo pre rekli. Nema ovdje perspektiva. Ja volim da radim i da živim od svoj rad. Međutim, od svoj rad da živiš ne možeš. Ovdje barem, ne znam, na drugom mjestu. Znači, jednostavno se jug budi. Nema više onog što južnije, to tužnije. I ta pitanja i ne volim kad mi postave, kaže šta je južnije, to je tužnije. Ljudi živi na jugu, novac se troši onoliko koliko se ima. To je neki najnormalniji život. Znači, sva ta sredstva koja pokrivaju osnovne troškove i život. I korpa života, i komunalije, i sve to, znači, nisu ljudi juga nekako pomamni mnogo za novac. Smatra se da je med iz Srbije, a naročito iz jugoistočne Srbije i istočne Srbije, možda jedan od najkvalitetnijih medova, meda u Evropi. Male su mogućnosti, firme su sve zatvorene, sad se očekuje otvaranje jedne firme tu, sad premijer je rekao da će biti otvorena neka za autoindustrije i mladi nemaju puno izbora za zapošljenje. Teško. Ja imam dva studenta koji jedan je već završio. Dobro, on će u prosvjeti ići, istorija je u pitanju. I... Sanjaju li mladi ovdje nešto i kako izgledaju njihovi snovi, koliko su ostvarili, koliko rade na tome da ih ostvare ili idu odavde? Pa većinom idu. Većinom idu. Ko ode da studira, mali broj njih se vrati. Pa ima, ali mi obično idemo u Surdulicu, to je grad pored nas i svako večer smo tamo. Tako da ne provodimo puno vremena ovdje. Ovdje imate i ovaj sto koji je organizovalo ovo selo? Pa da, igramo tu skoro svaki dan. Kad imamo vremena, kad nađemo vremena igramo. I šta očekuješ od sljedeće godine? Šta bi volio ti se desiti? Pa... Rekao sam da bude se ponovo isto 2015. Pa ćemo, da vidimo. Šta bi morao da poručiš mladima? Pa... Tvojim vršnjacima koji žive ovdje? Pa ne znam, da prate samo, vreme ću raditi svoje i da prate svoje snove. Da urade ono što su, da rade ono čemu sanjaju. Šta je vas motivisalo da se vratite? Pa kuća, tu mi živjela baba, vratio sam se i ništa drugo, eto, sadio sam te voćke i to je to. Jeste se pronašli u tome? Jeste se pokazali u tome što ste se vratili? Ne, nisam. Vi ste živjeli u Svrljigu, tako? Ne, u Knjaževcu sam. U Knjaževcu? Da. 24 km odavde, sednem u auto i odem. Jel Svrljig može da pruži mladima to što mladima treba? Pa, za život, to je te osnovne stvari, ovdje nema osnovne škole. Pa nema, to... Pa može i to da otvore, imamo jedno detence ovdje kaj ono se muči jadno, ustaje ujutru u 6 sati, dolazi za autobus, ide s autobusu 7 sati u Guševac, završi časove, pa sedi u Guševac dole, mrzne se jadno, nema gdje, ono, jedan ga primi, drugi ga neće primi, dok da dođe vreme za u dva da dođe, si dođe kući. To je gledano od to je do najproblematično, to je jedno dete u selo, možno još neko i da bi imalo, ali neće niko da sedi tu, da se tako muči. Ovi ljudi siromašni nemaju kuda, moraju tu da žive. Detence se muči jadno, majka i ona se muči svega, vodi ga, čeka ga. Kažem jednu stvar, ja mogu da mu dadem vodu, odnosno da dam
da se malo ispravim. Ali to ne bi bilo dobro za sebe, za moj voćnjak. Zašto ne bi bilo dobro? Za svo ovo vreme kad sam ja radio i izgrađivao ovaj objekat, meni niko nije pomogao. Sve ste svojim novcem? Svojim novcem. Jedino neki prijatelji i drugari su mi tu pozajmili neki novac. To normalno mora da vratim, to nije na lepi oče dato. Znači, morat će da se vrati. Tako da ja ne znam, sad sam u iskušenju s vašim pitanjem da li bi uopšte mogao da dam nekome vodu na korišćenje. Možda, možda bi, eto, ja sam mekog srca. Po naravi sam prgav, brzak, brz. Ali možda bi se i sažalio da nekome dam. Pa iskreno rečeno, što se tiče roda, prošle godine, u stvari ove godine bila sušna godina, da nisam imao tu vodu, ovu akumulaciju ovde, to što se rodilo bilo bi sitno, znači ne bi bilo neki kvalitet prve klase, što bi rekli. Sve u svemu ja sam zadovoljan, na površini od 25 tara, nekih 504 kruške viljamovke, ja sam ove godine ubrao blizu 5 tona. Imate nov zasad koji tek treba da stigne na rod? Tako je, novi zasad je sad na trećoj godini, znači dve godine napunio. Nadam se i naredne godine da će da ima tu da, po zasad nekih tonu i po. Po mladom zasadu. Ja sam odavde krenuo sa navodnjavanjem ovog objekta, odnosno fotnjaka. Znači iz prvo vreme dok nisam sagradio ovaj bazen gore, tu akumulaciju, ja sam punio ovu cisternu nekih 1700 litera vode, pa sam njome navadjivao red po red. Normalno tu sam namestio slavinu, ventil. Ovdje sam napravio račve, razdjelnici za svakog reda. Ukopano je crevo, ima slavina, ventili, što bi se reklo. Znači, hoću broj 1, to li mi je odozdo broj 1, red, ja okrenem slavinu, broj 2 zatvorim i tako redom idem. Znači, jedan dan navađujem jedan red, drugi dan navađujem drugi red, sve dok nisam uspio da sagradim i napravim ovaj objekat. Ovo što se vidi ovako dole ispod nas, to je voćnjak kruške, isključivo kruške viljamovke, a inače imam dole kod kuće i još nekih 20 ari jabuka. Tamo imam razne vrste, imam i zlatni delišes, i crveni delišes, i ajdered. Imate li nekih strahova kada je 2016. godina u pitanju? Imam što se tiče mog posla, a to je priroda. Ako ona ne bude izdašna, mi padamo. Prošla godina je bila veoma loša. Usred bagremove paše, mi smo hranili pčelinja društva, tako da smo uložili sve onaj kapital koji smo dotad imali. Morali smo da damo, da očuvamo pčelinje zajednice, da bi opstale i preživele. Naše udruženje ima 85 člana, oko 2500 košnica, tu je neki prosek od 35 košnica po članu, po pčelaru. Naše udruženje funkcioniše u toku leta, u toku zime, za nas nema odmora, tako da u letnjom periodu se vrše obilasci pčelinjaka, rad, pomoć pčelarima, u jesenjem i zimskom periodu se vrši edukacija mladih pčelara, stručna predavanja i seminari. Sada je vreme izmenjeno, odnosno klimatski uslovi su promenjeni, nije to više pčelarenje ono u staro doba, tako da se mladi pčelari mnogo lakše okreću tim novim metodama pčelarenja i sva ta predavanja utiču i edukuju te naše nove pčelare da bi svrsishodno i racionalno pčelarili. Sva sredstva koja dobijamo od lokalne samouprave, sredstva koja mi sami ostvarujemo, mi pokušavamo da to uložimo u razvoj i edukaciju mladih pčelara. Nemaš neke plane? Kako žive mlade osobe? Pa nijelo se, fino. Kako fino. Ti živiš? Od čega živiš? Se bave tvoji roditelji poljoprivredni? Moj otac je privatnik, a majka prosto radnik. I koji imaš neke snove? Šta bi volio da budeš? Čim bi volio da se baviš? Pa...
Ne, nisam razmišljao o tome. Još si mlad. Ba. Koliko imaš godina? 18. 18, pa dobro, to su godine kada bi trebalo da se razmišlja bar o profesiji kojom ćeš se baviti. Ne, planiram da budem programer, ali... I kakvi su onda uslovi u ovom mjestu za mlade? Dobro, prilično dobro. Jel bi volao da odliš iz ovog mjesta ili bi volao da ostaneš ovdje, da budeš na imanju, da se baviš ovdje? Ne, ipak bih volao da idem dalje. Gde? Pa ne znam, možda u Beogradu. Posle srednje škole planiram Policijsku akademiju. U Beogradu, da. A bi volao da ostaneš ovdje? Pa... Ne znam, možda bi se nekad vratio, ali ne planiram. Šta može da ponudi ovo mesto mladim ljudima? Pa ne znam, verovatno nešto što se tiče poljoprivrede, za ostalo ne znam stvarno. Ti sebe ne vidiš ovdje? Ne. Koliko tebi ovo mesto pruža mogućnost? Imamo dosta mogućnosti, radim trenutno u Zadružnom domu u Alakincu u organizaciji. Naša opština i lokalna samouprava se trudi da svim mladima izađe, pruži pomoć kako bi mladi ostali kod nas. Nadamo se da istrajemo u tome da naš grad zaživi, da se rađaju mlada deca, mladi ljudi, da nalazimo posao i da cirkulišemo normalno. Koliko ti je do sada ovo mesto pomagalo da se ti negde razviješ u planu koji da, ti želiš? Da, imamo svu podršku naših nadležnih predsjednika opštine, uprave, tako da svima izađu u susret da se ljudi zaposle, da im daju perspektivu za život, za posao. Ti si nekad poželjala da odeš odavde? Pa ne, ipak sam vezana za ovo mesto, za naš grad, miran, tih, povučen i lepo je u našem gradu. Propast srpskog sela nije počela juče, nije počela prekjuče, nije ni pre 20 godina, nije onako kako se inače o tome priča. Srpsko selo je počelo da propada onda kada su propale zemljoradničke zadruge. Onog momenta kada zemljoradničke zadruge nema, nema sela. Država je ta koja je 60. godine, 61. godine ukinula, likvidirala je zadružne saveze, njihove objekte predala privrednim komorama i društveno-političkim organizacijama, a savezi su postale stručne službe ili neki sekretarijati unutar komora i izgubili su javna ovlašćenja koja su pre toga imali, jer su bili i savjetodavno telo vlade Srbije. Da li ova parcela koja je u Parlogu nekako i oslikava poljoprivredne parcele u ovom kraju u većini slučajeva? 2012. godine urađen je popis poljoprivrede. Popis poljoprivrede je rađen tako što je seljak koji je odavde 17 km, selo se zove Novo selo, živi ovdje u Alakincu 200 metara dalje od nas, davao podatke popisniku, onome koji je radio popis, u svojoj kući uz kafu i rakiju i onda je ovaj ispisao koliko je parcela obrađeno. Taj podatak nije tačan, tako da mi imamo netačne podatke. Obrađene površine na ovom području su 33% od ukupnih poljoprivrednih površina po popisu iz 2012. Faktičko stanje na terenu je tri puta gore od toga. Obrađeno je manje od 10%. Mi stojimo upravo na jednom mjestu koje je vrlo interesantno. Ovdje imate 345 hektara pod sistemom za navodnjavanje i odvodnjavanje. Snimit ćete teren, vidjet ćete šta se s tim terenom događa. Ovdje godinama niko ništa nije obrađivao, bez obzira što su to privatne njive. Jer prvo, nema ko da obrađuje, sistem je u međuvremenu porušen, ništa nije iskorišteno, ništa nije obrađeno. To možete da vidite pored autoputa putujući nazad. Znači, investicija je ovdje bila uzaludna. Investicija nije bila uzaludna. Problem je u tome što se oni koji su bili odgovorni da to rade onako kako treba, nisu postavili odgovorno prema tom poslu. Nisam zadovoljan jer ima svaka čas, ima dobrih voćara koji poštuju, pitaju, savetuju se kako, šta i kada primenjuju i u prilikom kupovine herbicida, insekticida i tih fungicida. A ima neki pčelara i pored što su upozoreni, recimo voćara, ima koji ne žele, oni nemaju, smatraju oni da završe svoj posao, da istretiraju voće bez obzira pčele što će da stradaju,
bez obzira na svoj gubitak, da će manje prinose da imaju 30 do 50% zbog neoprašivanja, lošeg oprašivanja voća, oni tretiraju nešto zbog vremena, nešto zbog situacije neznanja. I svega ima, pčela koja je zatrovana, pčela je ne puste u košnicu da uđe. Ona pokušava u drugu košnicu da uđe. One je ubiju. Prilikom ubijanja, one pridobiju miris pčela, od pčele te, faktički i te pčele koje brane stražarice, brane da uđe pčela i one se prenose i od te pčele strada neka. Nismo zadovoljni cenom, nismo ni zadovoljni otkupom, jer otkup trenutno ne postoji. Zbog... Pa ovako, to je, ovako je dobro, ali to je male količine, pošto je potrošnja meda u Srbiji oko 300 grama po stanovniku godišnje, što je jedna od najmanjih potrošnji meda. U Evropskoj uniji je to mnogo bolje. Vi ste svi sedmi razred. Da. Kako je živeti u Vladičinom Hanu? Vi ste mladi momci, da li Vladičin Han može da vam ponudi sve ono što vi sanjate i što želite? Pa, može. Može? Može. A šta, koji su vaši snovi? Pa da budemo pčelari. Uspešni, uspešni pčelari. Znači vi imate sam da se bavite onom granom koji se bave vaši očevi, da. Roditelji. Da. Da li se ti planovi tvoji isto? Da. Tvoji? Da. Šta bi volio da budeš recimo kada evo napuniš 18 godina? To će biti vrlo brzo, brzo će to proleteti. Si razmišljao o tome? Pa nisam još razmišljao, još je rano. Još je rano? Da. Dobro, koji su tvoji snovi? Ali imaš neke snove? Pa, ne baš, nisam uopšte razmišljao o toj temi. A bilo čemu da si razmišljao o tome, recimo da budeš možda umetnik, sviraš klavir, violinu? Pa, sad se trenutno bavim pčelarstvom kao hobijem uz ujaka i još neke pčelare tu u okolini. Tako da imam skoro 20 društava i u školi smo zajedno. I moji drugari su zajedno sa mnom u odeljenju, tako da... Ti si već 5 godina baviš pčelarstvom. Sljedeće godine će biti 5 godina. Znači da si krenuo jako mlad. Pa da, ali dobio sam veliki broj društava na poklon. 5-6 društava sam dobio na poklon od raznih pčelara. Oni su bili jako ljubazni, poklonili su mi društava, što je bilo jako lepo od njih i bio sam veoma srećen kad sam to znači, kad sam dobio. Znači ti si se potpuno pronašao u pčelarstvu? Pa da. Bi volio da ostaneš ovde? Ukoliko im uslova, da. Koji su tvoji snovi? Pa da budem isto... Futbaler. Futbaler? I? Pored pčelara? Pa volao bih da postanem jedan od inteligent... Dobro. Da završem određeni fakultet, da. Da se edukuješ, da se da. Školuješ i da se vratiš ili da ideš dalje? Ukoliko, ukoliko bude imalo uslova, rado bih se vratio. Ranije nije, a u zadnje vreme ulaže putem sadnica. Ja sam miker malinu dobio od opštine, mogu da se pohvalim, i ove godine sam dobio sadnice šljive Stanley, 250 komada. Kako je industrija propadala, ja sam počeo sa malinom i širio sam površine. Širit ćemo, sad mislim da posadim malo ribizle i kupinu da proširim i malinu opet. I nadam se... većem prihodu. Kako vi živite u Vladičinom Hanu? Kako se živite? Pa, nije baš najbolje. Preživljavamo. Preživljavamo uz dosta rad i trud. Da li današnje snaje mlade koje ostanu na selu znaju da rade to što vi radite? Ne znam, ne veruje. Retko ko to danas radi? Govorimo o mlađoj generaciji. Pa retko. Ja za ovde u naše selo mislim samo ja ovaj da radim. Od mlađe. Kako, koliko je to teško da se nauči? Kad ste vi to naučili da radite? Pa, ja sam... vi predete u stvari. Da. Pa ja sam to naučila još kad sam bila mala. Mm-hmm. Još dete. I to ne zaboravlja se što se nauči. Ali mnoge žene, dame, gospođe koje su živjeli u selu i odu u grad, one jako brzo zaborave to što su radile. Nekako ih je stid. E pa ali onda ja živim u grada, ja živim u selo. Vi ste odlučili da živite na selu? Pa, ja sam odlučila i živim tu. Radim u Svrljig, putujem i većinom sam ovde. Kako žena živi na selu? Pa, isto kao i u grad. Nema neka razlika na selu i u grad. Samo što čini mi se da su žene na selu... Više rade, žene u selu rade, ali da nešto u selu da je toliko teže da se živi, uslovi imaju selo isto kao i u grad.
A šta je vama donalo tu odluku da odlučite da, da živite ovde, da ne odete u Svrljig i da ipak ostanete ovde? Pa volim, to sam volela i volim i dan danas. Vi ste se ravno oženili, evo malo prvo smo pričali o tome, imali ste koliko godina? Pa imao sam 18 godina. A vaša supruga? 15 pune i 16. Tad se tako udavalo i ženilo? Ta, tako vreme je bilo. To je bilo tako vreme. Ali znaš ti to, ljubav je ljubav. Ta ljubav traje koliko? Pa dok si živ. A koliko ste vi u braku? Od 15 godine pa sve nadalje. Od 72. godine. Svaka čast. Imate dvoje dece u tom braku? Da, dve ćerke. Dve ćerke, jedna ćerka je tu sa vama. Jedna je u Svrljigu sa mužem i dva unuka imam. Kako ste vi uspeli eto, u ovo čudno vreme da okupite porodicu i da budete svi na jednom mestu? Pa šta smo mogli drugo da radimo? Da li smo mnogo dobri, da li smo šta smo, ne znam, na dve ćerke, obe su kod nas ostale. Obe dovele muževi u našu kuću. Radimo poljoprivredu, znači kosimo, kopamo, žanjemo, čuvamo stoku, krave, ovce, sve moguće što na selu treba da imaš. Sve radimo, sve imamo, znači... Sve radimo ručno. Pa imamo mašine. Nemamo mašinerije tolke. Pa imamo mašine nešto, pa nemamo dovoljno, ali... Ima dovoljno, sve to je... Radi se, to je malo teže. Čuvam ovde, ne, radim barabar. Radim koje mogu. Pomažem nešto tako. Ovce čuvam. Drugo... Kako bi sada vi posavetovali mlade, ovu omladinu danas, da neki recept... Da ih pošaljem. Da ih posavetujete. Kako? Pa nemo to ništa. Oni to ne primaju ništa. Neće čuvu ovce, teško... Ja? Dobro, jedino ti si se prihvatio. Ima ko radi. A sam što su čuo ovdje? Oda neki mu kažeš. Šta bi im rekli? Evo, ima oni sigurno koji žele da vas čuju i koji će vas sada čuti. Kako da provedu svoj život? Ja volim da stojim. Kako da provedu svaki dan? Kako ste vi provodili svaki dan? Kako ću da provedu svaki dan? Ja provodim, eto, idem sa sobce, to je tako. Dobro, za njih. A? Hoće oni da provedu. A, oni, kako će provedu, dete, koji dojde u selo, radi nešto, vidi samo, i ideš, odlazi. Eto. Da li bi vi savjetovali mladima da dođu da žive ovde na selu? Oni to ne priznaju ništa. Siromašno se živelo. Ali bilo je puno ljudi. A puno ljudi bilo, znači ti kažem, 5-6 deca u jednu kuću imalo. Od desu. I malo i za ovce, i za jedno, i za drugo. I malo je poteškoće za snabdevanje, za obuku. Koji voli da radi, on dođe da radi. Koji ne voli, on ne dolazi. I nema tu... To je redko koji dolazi u svaku nedelju da dođe. Ima tu neki dolazi, ali to su redko. Ti si odlučio da ostaneš? Pa jesam, znaš kako, ja... uvek tražim neki razlog koji će da me zadrži ovdje, jer svako gleda da ode sa strane, a nikad ne razmisli da on će tamo da bude u tuđini i kako kod nas u Svrljigu kažu, bit će tuđinac. Ovdje je nešto što mi imamo i što treba da negujemo. Nije to mnogo, nije to uopšte nešto što može nekog da zadovolje, neko možda ima veće ambicije, ja recimo bi radio mnogo veće stvari, ali se trudim te male stvari koje ima u Svrljigu da ih malo povećam. Sa 20 godina, šta si ti do sada sve radio u svom životu? Ja sam radio svašta, prvo sam bavio se sportom kao i svako drugo mlado dete, trenirao sam karate, rukomet, fudbal, došao sam do crnog pojasa u karateu, nisam položio, odustao sam baš pred samog polaganja, jer to su bile baš one godine, 14-15 godina kad se traži da se proba nešto drugo. Onda sam se počeo da se bavim nekom umetnošću, počeo sam da pišem pesme, da pišem priče, predstave, radne skečeve, u suštini sve što se dešavalo u Svrljigu propratili su neke moje šaljivi tekstovi. To su većinom šaljivi tekstovi na svrljiškom dijalektu. Šta si još radio? Glumio sam. Prvo sam krenuo da glumim. I onda sve je počelo tako kad sam ja bio prva godina srednje škole. Kažem, hajde mi da probamo da napravimo nešto naše. I sve je krenulo kao neke fore iz viceva.
Mislim, ajde, nismo još uvek možda sposobni da smislimo nešto naše, daj neke viceve, neke šaljive priče, anegdote da ubacimo u predstavu. I onda kad smo videli da ti vicevi koje svi znaju mogu da zamene neke stvari koje čulo možda 20 ljudi iz nekog sela, to se desilo smešno, ajde mi da probamo nešto to da ubacimo, da čuje više ljudi, da čuje o tome. I onda je sve na kraju došlo do toga da sam počeo da pišem sam, da pravim svoje fore, da pravim svoje likove. Imam i svoj film, on je rađen za dan škole. Kao što sam rekao, sve u Svrljigu što se tiče kulture, mislim sve veliki deo toga gde su mladi uključeni se radi upravo za dan srednje ili osnovne škole. Stvarno ne znam to kako da objasnim, ja studiram fiziku. Ali možda je to jer kada bi ja radio ono što učim na fakultetu, što posvetim svoje vreme radu na fakultetu, učenju o tome, i onda sa strane da ja nemam neki hobi koji je, ako imam sa strane, mislim, hobi koji je vezan za to, onda život bi mi bio skroz jednoličan. A ovako imam neki taj moj radni deo koji se tiče fizike, koji se tiče nauke, a onda imam jedan slobodan deo koji se tiče isključivo umetnosti. Za ljude naših godina možda jeste, ali za mlade ljude nisu deca zadovoljna, nema posla, fabrike su stale, idu odavde, tako da, nažalost, za nas roditelje je to minus što nam deca idu. Minus je za roditelje, za grad, ali deca nisu zadovoljna i ovde se radi za neku malu platu, to ne privatno, to koliko privatnika to drži, radi. Sve je stalo, tako da su deca nezadovoljna. Imamo jedan kafić ovde, koji možda samo vikendom radi. Čak i tu nema muzike, ja od dece, to moje dece čujem. To je jedino mesto gde naša deca mogu da izađu. Da li bi volili da vaši sinovi, imate dvojicu sinova, da ostanu ovde ili da idu? Ja bi sigurno volio da ostanu ovde. Sama država treba da, ono što smo pričali, da mladim ljudima kaže da su oni da ih zainteresuje da se bave poslom, da budu preduzetnici. Čak i kad je selo u pitanju, potpuno je pogrešna ova teza, vratite se na selo, odnosno u selo, kako bi verovatno trebalo da se kaže pravilno, nego treba da im da ih edukuju da na selu, da je sela izvuku ono što može, da iskoriste, da zarade, jednostavno njima je potrebna para i svi mi radimo za novac. Znači da u selo odu i da uzmu ono što mogu da iskoriste, da zarade, ali ideja da ostanu tamo da žive, po svaku cenu, da li će nešto da radi ili ne, mislim da teško prolazi. Šta vi mislite? Da li šta bi vi volila? Ja isto kao roditelj, kao majka, volila bi da mi deca budu tu, da nastave ono što smo mi počeli, ali oni su nezadovoljni, evo mladi sin je otišao, on ne planira da se vrati, za sad bar ovde, stari sin isto godinama, ode radi, vrati se opet i želja mu je da ode. Odavde odlaze i mladi ljudi, što na školovanje, što u potrebu za poslom, tako da nam se loše piše. Neće niko da se vrati. Bolje da ne radi, A da živi u gradu. 1. januar. Nalazimo se na autobuskoj stanici u Svrljigu. Kao što i moglo da se očekuje, autobuska stanica je potpuno prazna. Tu su samo par autobusa Niš Ekspres koji čekaju putnike. Verovatno danas će biti po izmenjenom saobraćaju. A mi smo ovde zastali na trenutak da upitamo one koje sretnemo u ovim prepodnevnim satima. Kakva su njihova očekivanja za 2016. godinu, čemu se nadaju, koji su njihovi snovi i da li ovo mesto može da im omogući da te snove realizuju, ostvare i da ovde pronađu taj neki bolji život. Poslušajte šta su nam oni odgovorili. Saša, ovo je centar Svrljiga. Da, ovo je centar i ovako je stalno pusto i kada nije 1. januar. Pusto je, uglavnom, nema ljudi. Tek po neki prolaznik se susreti. Odnosno, tek po nekog prolaznika naiđemo. Da. Tako i drugim danima? Pa, uglavnom tako.
Gde su ljudi? Tako, ljudi se odavde masovno sele, u potrazi za poslom i tako. To znači da Svrljig ne može da omogući bolji život meštanima ovog mesta? Pa uglavnom ne može, da. Čemu se vi nadate u 2016. godini? Pa nadam se, niti mama, kako da se nadamo kad je propast. Uvijek se nadamo da će bude nešto na bolje, ali ne verujem nešto. Nešto me tu, ne znam kako to da kažem, ali ne očekuju ništa. Šta kažu mladi, da li ovdje ima života za njih? Kažu, bolnici se otpuštaju, 12 radnika i još 12 da otpuštaju. U našu bolnicu, dom zdravlja. Ove godine? Ove. A o čemu mladi sanjaju? Ja nisam uspio da vidim jednu mladu osobu, evo sada, ovdje smo već sat vremena. Pa nema nova godina, nema ovoj bejadan Svrljig sinko. Mi smo penzionerke, da se poveća penzija. Ali imate... Da se poveća penzija, da. To. Dobro. Da nam se decu zaposlete, imam ćerke, obe su nezaposlene. Vaše? Tako, da. Ja da imam zdravlje, drugo mi ne treba, ja sam penzionerka. Šta radimo 1. januara 2016. ovde na ovom prelepom terenu u Vlahovu? Pa pokušavamo da lovimo divlju svinju, pošto imamo najviše zahvaljujući lovačkom društvu i udruženju Svrljig dr. Milenko Hadžić. Ovo je podružnica Vlahovo, 10 članova do 15, zavisno se koliko platimo. Lovimo divlju svinju, imamo je dosta, udruženje je iznelo dosta hrane, imamo, iznosili smo, strnujemo isto prilično, pa smo izašli da vidimo teren. Traži se teren, nađu se tragovi, onda se pravi blokada. Kažem, mi smo 10 do 15 člana, zavisi koliko su plate. Obiđe se teren, postavi se blokada, onda se pusti u kerovi. To je topak, ko ima sreće odstreli. Najvažnije je strpljenje u lovu. Da, najstrpljenje, upornost i mirna ruka. Sve o svemu, godina kao godina nije bila loša za ljude koji su odradili svoj posao na vreme i ozbiljno. Znači, ozbiljnost u prvom planu, pa... Onda... Vi ste ozbiljno pokrenuli jednu priču koja se zove zidanje farme i očekujemo da se ove godine ona i završi. Pa ja se nadam da će to da bude gotovo negdje do 5. 6. maja. Međutim, sve to zavisi od isplate subvencija, a i dalji razvoj stočarstva po meni će da bude zavistan od isplate subvencija. Meni lično duguju negdje oko 600.000, što za nabavljena umatična grla, što za obradivu površinu. Ima li zime? Pa, pomalo, ali decembar kako je, drago živo. Dobar dan. I 1. januara se čuvaju ovce? Da, produžio. To su vaše ovce? Naši. Koliko ih ima? Pa ima 37. I to su jedno od redkih stada ovo mesto ovde? Pa da, ljudi pomalo čuvaju, 5-6. Evo, 1. januara 2016. godina. Kako su vaše očekivanja za ovu godinu? Mislite na ovo što radimo. I na ovo što radite i ovako u životu. A i ovako u životu. Pa, nadamo se da bude bolje sad. Ne znam. Šta bi volili da vam se desi u ovoj godini? Pa zdravlje, sreća i tako. Da umnožite stado. Pa i stado da umnožimo. Viće ovde nema ljudi. Nema, malo ostali ljudi. Kako da vratimo te mlade ljude u ove divne krajeve? Pa trebalo bi sad, zavisi država ako nešto i pomogne. Nema ljudi, nema ovaca, nema ni čobanina. Nema ništa.
da nemam očekivanja i da nemam nadu, znači nada zadnja umire kod čovjeka, ja ovo sve ne bi ni odradio ni se gradio. Za koga ste ovo uradili ako savjetujete da mladima dodu? Za sebe. Imam dve čerke koje će sutra dan kad mene ne bude bilo da naslede normalno, ako žele da nastave istim putem kao što sam ja to uradio, svaka čas. Ako ne žele, onda tako će da ostane, to će da propadne ova cerada. Da li će da ima voda unutra ili nema, to je neko drugo pitanje. Ja očekujem da krene nešto vezano za poljoprivredu malo bolje u ovu državu. Jer ova država, ja mislim da sve što je do sad radila i uradila, da je najmanje za poljoprivredu dala. Možda daje tamo gore u Vojvodini negde i malo u zapadnoj Srbiji, tamo malo veća mjesta gdje su. Inače što se tiče nas ovdje na jugu Srbije, vrlo, vrlo malo. Mi pčelari prvo očekujemo te godine da bude prinosna, da bude priroda izdašna i da nam podari nektar, a sve ostalo ćemo da rešimo. Rad, zalaganje, edukacija i sve će biti u redu. Pa ta očekivanja naša, odnosno lično moje očekivanja, nadamo se boljim. Pazi, radimo da dobijemo nešto više, da uložimo, da bi se edukovali i postigli mnogo veći, bolji i uspešni život. Nadamo se malo više da se otvori neka fabrika, da mladi imaju zapošljenje. Mi se trudimo u zadružnom domu da mladima obezbedimo neku edukaciju, posete, sportski centar imamo, igre, informativni centar. Koliko ovo mjesto budućnost za tvoje dete? Za moje dete mislim da će da ima lepu budućnost, obzirom da se radi na tome, na poboljšanju i na edukaciji mladih. Očekujem da država ispoštuje zakon i da ne onemogući da bilo koji drugi zakon anatemiše ili skloni u stranu ili ne priznaje zakon o zadrugama, što se do sada događalo. Samo se nadamo da ne bude nekih mrazeva u proleće koji bi oštetili naročito bagrem i neki drugo voće, pošto je ta paša kod nas najznačajnija. Ukoliko to bude dobro, bit će i dobrih prinosa i svakako da u vreme cvetanja bagrema, ukoliko bude lepo vreme, da ne budu puno kiše ili pa previsoka temperatura, preko 30 stepeni Celzija. Vladični Han, pa ja mislim da će se Vladični Han oporaviti i da će se vratiti na onu staru slavu, ali za sve treba vreme. Pa ne znam, treba da nastojimo da održimo ovo što trenutno postoji, znači barem ovoliki broj stanovnika koji imamo sada, oko 21.000. Pre 10 godina smo imali oko 25.000 stanovnika, za 10 godina smo izgubili, znači skoro 4.000 stanovnika. Što očekujete od 2016. godine? Šta bi voljeli da vam se desi lepo u 2016. godini? Pa nemam veliki broj očekivanja. Šta bi oko najviše voljeli da se desi? Pa da završiš sedmi razred? Da, to prvo. Sa odličnim uspjehom? Da. Šta još? Da se zaljubiš ili ima devojčice? Nema još. Dobro, znači da bude devojčica. I da se družimo, da. Ali imate s kim da se družite ovdje? Ali ima deca? Pa ima, da. Ima. Imate druga. Koliko ima drugara u vašem razredu? U našem razredu ima 26. A šta bi ti volao da ti se desi? Šta bi ti volao da ti se dogodi 2016? Pa, nemam baš neka velika očekivanja. Nemaš ništa, neka želja za novu godinu. Evo, danas je 31. decembar, večeras je doček. Ne znam, stvarno. Ti? Pa nemam ja veliki broj očekivanja. Pa nemam neke velike zahteve, nek bude samo godina rodna, kao što je bila prošla, i malo bolja, i više zdravlja, ništa više. Da budemo zdravi i jaki, i sami ćemo da odradimo i da zaradimo. Pre svega zdravlje svima. Znači da svi budu živi i zdravi, da to bude sve kako treba, a posle posao, rad, a i lov. Bez rada nema ništa. Bez rada nema, bez alata nema ni zanata, što kažu. Vi ste ovdje ostali u ovom Vlahu, je li tako? I vi ste jedan od retkih mladih ljudi koji ovdje ostaju, koji živi ovdje. Šta vas je motivisalo da ostanete ovdje? Ne, ja sam se vratio ovdje preko leta i zimi idem Knjaževac tako. Ali ipak ste i ovdje dobrim delom godine. Pa jes. Pored loba bavite se i poljoprivredom, odnosno voćarstvom. Pa imam tamo neke višnje malo, čele neke i to je to, drugo ništa.
Je lov hobi, ljubav, strast, posao? Šta je lov? Pa hobi. Hobi i ljubav. I ljubav. Od lova ne može da se prehrani porodica, znači čisto iz ljubavi zađete u prirodu. Druženje. Pa uopšteno, ja sam optimist u svemu tome i nadam se da će to da nastavi da funkcioniše, ali prvenstveno ću da iz use i u svoje kljuse. Jer ova godina mi nije funkcionisala kako treba, iz, kažem, opet tih razloga što su subvencije za kasnije, ali barem ovaj postojeći stočni fond ću da očuvam za nadalje, ako ne povećam. Da bude malo bolje, se poboljša sve. Šta bi volio konkretno da se poboljša? Pa sve, prvo da se poboljša u selo, da imamo bolji uslovi, da imamo put, da imamo autobusi, da imamo, da može da funkcionišemo i da radimo i da budemo u selo. Ovako je teško. Pa. Teško. Ovako. Da ni se ispune želje, sve da ne bude najlepše, da ni bude šta da dobro. Kažemo, sve nešto najbolje da bude, sad ne možemo mi tačno da odredimo šta i kako. Jeste zadovoljni svojim životom? Pa jesmo. Jesmo. To je najbitnije. Pa šta drugo? A koje su vam nadanja? Recimo, eto, imate sada, hvala Bogu, lep brak i da to potraje do kraja. Šta bi volili da, u čemu se još uvijek niste ostvarili? Šta vam nedostaje? Ali ima nešto da vam sad nedostaje? Pa... Sve ni nedostaje. Pa dobro. Sve ni nedostaje. Ima tu... Zdravlja ima? Pa dobro, ne, to je, znači, zdravlja, prvo zdravlja, pa drugo sve, drugo kad je čovjek zdrav i ono, znači, može i da zaradi i da ima jedno, a kad je bolest, to je već. Peto, prvo ovaj fakultet da odmaknem što dalje mogu, jer ne mogu za ovu godinu da završim to, mora da se ide dalje. Lično moje očekivanja što se tiče Svrljiga su da mladi ljudi koji su ovde, da, pošto ja sada sam često u Nišu, studiram tamo i onda taj kulturni život koji sam ja vodio sad je dosta je na nižem nivou, ali ja se nadam i čak ima ljudi koji su krenuli to da rade, koji su pošli mojim stopama, koji će da nastave da snimaju, da pišu, da zabavljaju Svrljig. Ja bi volela bi da se stvarno nešto promeni, makar malo na bolje da se promeni, da nešto krene. Nema, ja sam obrnula klot. Ja sam okrenula klot i samo teram. Ja ću da raspletu. Pa dobro, tam ja si pričam. Kako je potka tam? Da, bome, samo važno da me ono tam ima, da me gledu, da sam radna. Pa to je na selo. Tako je na selo, nema... Pravo selo.